Dobar dan i dobro vam proleće, dragi gospodine Lučiniću. Evo polako, sunce zamenjuje one hladne dane, sve je sivo, čak su nam i voćnjaci olistali, ocvetali, među prvima stiže nam breskva. Pa ni manje ni više nego breskvica. Ono što dobro, to je cijelo, si... to je da smo mi dolazak breskvice najavili, odnosno breskvica je bio na ovim prostorima negde početkom decembra kada smo imali one proteste. Zanimljivo je da je Savo pobedio odmah kad je došla breskvica, je proglašena pobjeda, a isto tako zanimljivo je da je Đila, Šolak i ostala ekipa samo odjednom objavila, znači, kandidata, verovatno rukom ispisano tog istog Breskvice i taj kandidat se zove Ponoš. To smo isto pričali, ali zašto je sada zanimljivo da se Breskvica ponovo među Srbljima? Kažite nam nešto više o tome. Pa ja bi, molim te, ja znam da nam dolaze uglavnom redovni gledalci, ali ipak da objasnim, ti Breskvica je tvoj lični, to si ti smislio, nadimak za Stuarta Pitcha, jer je Pitch na engleskom breskva, jel tako, i zaslanika kraljičinog za Balkan. Ali ajde sad malo samo, meni je značajno da se sami pohvalimo, jer nema ko da nas hvali. Kad si ti rekao u decembru, ovaj program koji sad emitujemo je prvi mediji i jedini koji u tom momentu to objavio. Jedini. E, mora se priznati, već sutradan, polako, ali pomalo su objavili, ne znam, danas je neko, ali dalje to ostala jako skromna vest, da kažem, u našoj mediji, a mi smo o tome bubnjali. I ja sam tad i rekao da ja pratim i stranu štampu, da vidim šta se dešava, ne preterano, ali malo, i pratim jedan hrvatski novinu, zove se Jutarnji, i pratim malo jednu bošnjačku, nazovi tako, Avaz. I čisto prelistam naslove, jel ume tamo nešto da se objavi da bude zanimljivo. E, tada ja sam tebi rekao da su Hrvati imali jako korektan tekst pre svih naš ovde. Moram da kažem, gledam to kao novinar, da je urednik po meni odličan naslov stavio, a to je Britanija šalje u Beograd tešku kategoriju. To je bio naslov. I onda su oni tamo, nisu nas ne didrali, nešto ne pričali o Srbiji, nego su samo dali biografiju, da kažemo, Breskvice ili gospodina Pitcha, znači kome je komandovo, šta je komandovo, koje je nagrade primio, koja ordenja od kraljice, kad je ser postao i tako dalje. I kad ti to pročitaš, ja mogu da pretpostavim da, na primer, kada da se sretnu, na primer, u Londonu, ja ću da ga zovem, izvini, Pitch, gospodin Pitch, i, na primer, sada premijer njihov Johnson. Ja sam siguran da se oni sretnu negde u nekoj sali, da bi Johnson se rukovao i da bi se ovako malo više poklonio ovom čoveku, a ovaj bi onako malo drmno svojom ćevalovom glavom i rekao u redu. I ja mislim da su ovi što dolaze kod nas i najavljuju se o novinama, stigo nam Lajčak, Escobar, ajde reci neko od tih imena, to oni su za Pitcha sitna riba boranija. To je jedna boranija za ovog Pitcha. I sada imamo mi jednu situaciju da čovek koji je pa u zadnjih godinu dana najozbiljniji lik koji nam je došao, ne računa Markel koja je došla pred penziju koju više niko i ne gleda, ovaj je ozbiljan lik, i sada taj ozbiljan lik je ovde, to si mi ti rekao, u Beogradu dve nedelje, a da se u tome ništa ne zna. Gde je, šta je, koga je video, tu je negde. Druga stvar, ja sam teo, a za tvoje čitaoce, za naše gledaoce koji mnogo ne prate, ajde napravimo malo na šalu, smislio sam klađenje ili kviz. Znači, taj najveći koji postoji, Baja, što bi ti rekao, je li tako, Baja, on dolazi u Beograd i ajde sada da mi gađamo, a ti nemoj da se javljaš jer ti znaš odgovor, evo naši gledaoci, ko je taj prvi koji će da nas sretne iz naše Srbije, zvanično?
a on znači dolazi sa svojim ambasadorom i dolazi sa nekim tipom koji je ataše za spoljne poslove naše gore list, znači jedna ozbiljna delegacija je tu, koga će prvo da posete? Znači, po meni možeš da gledaš što može da bude, naravno, predsednik, ko bi drugi i ovaj vrhovni komandant, tu je, možda je po meni mogao da sretne Vulina, kakav god da je, ipak je ministar odbrane, pa kao kolege, i po meni treća mogućnost je da tu sretne gospođu Brnabić, je li ona ljubitelj, je li tako, ovaj, Velike Britanije, kao mala je slušala Spicy Girls, znači bliska je. I onda mi vidimo ko je od njih troje, da sad razmisle naši slušalci, bio taj počašćen da mu dođe Breskvica, Niko, favorit iz Senke je pobedio, favorit iz Senke, a to je naš duhovni vođa, patrijar srpski Porfirije. I sada ovaj Breskvica ide kod Porfirija sa najjačom delegacijom da ga vidi, ipak je to jedno iznenađenje, na kladionici tu bi kvota bila 10. I sad se mi ovako pitamo, pa dobro, kako to, ipak je neobičajeno. I sad ne znam da si, ja sam pročitao, imaš izveštaj o tome, na to mogu da pogledaju naši gledaoci, na internet prezentaciji Srpske pravoslavne crkve spc.rs, i tamo je glavna vest, njih dvojica su se slikali i vest je da je izaslanik, jel tako, kraljice došao, i onda piše u srdačnom i prijateljskom razgovoru, u srdačnom i prijateljskom razgovoru su oni tako ćaskali, pričali, a patrijarh je pomenuo da su dobri odnosi Srpske pravoslavne crkve i Anglikanske crkve još iz vremena pokojnog blaženopočivšeg Germana. To je on sad pomenuo. I sada, kad ti sa strane ovako razmišljaš šta se tu dešavalo, prvo, sad postavljamo pitanje, broj jedan, da li je Breskvica došao pozvan ili se pozvao sam? Po meni vrlo je neobičajno, ja ne znam kad smo imali slučaj da patrijar pozove sad Merkel ili neko ko dođe, to se nije desilo i nema nikakve logike, znači da se ovde Breskvica na neki način sam preporučio da dođe. I kad je preporučio, imao dalje analizu, on je došao nešto svom sagovorniku da saopšti, da mu kaže nešto. E, ja ne znam šta mu je rekao, ne mogu ni da pretpostavim, ali ne verujem da je on došao sada kao predstavnik arhibiskupa Kantaberijskog iz Londona da porazgovaraju u odnosima dve crkve. I onda, meni je ovo, zato ću sad tebe da prozovem, da stvarno, iskreno, ne mogu da zamislim šta mu je on tu mogao da kaže i zašto je došao, ali je meni zanimljivije da je taj sastanak, ako je on hteo nešto da mu poruči, u vezi Kosova najverovatnije ili ne znam čega, ako je taj Britanija tela nešto da mu pomogne, to je moglo da se uradi na jedan suptilan način, da mu dođe neki nepoznat tip, da ga vidi pre podne i da mu kaže, ali vidiš da se ovde od toga pravi parada. Parada se pravi da on dolazi u delu, da dovodi ambasadora sa Irinejem je, sa Porfirijem je s druge strane i bio jedan neki pomoćnik, neki episkop Sava, znači to je bio ozbiljan razgovor. I sada opet taj razgovor, pogledaj danas u novinama, u nijednim novinama nije objavljen, u nijednim, bazi, u nijednim, i ti si mogao to naravno da vidiš samo na sajtu Srpske pravoslavne crkve. E sada... Dobro, mogli smo i kod vas na inat.info. Pa dobro je na inat, ali gledam od ovih velikih medija. Koje prolazi ispod radara. I ja bi samo naglasio, izvini, ja ne rekoh pravu stvar jedinu na početku, a da je gospodin Pić bio direktno učesnik u agresiji NATO pakta na Srbiju. Nije on sedeo sa strane, nego je direktno rukovodio trupama koje su bombardovale osiromašenim uranijom Srbiju. Znači, on je direktno... On je bio komandant NATO vazduhoplovstva 99. godine, znači komandant NATO avijacije koja je napadala i bombardovala Srbiju. Ne britanske, nego NATO avijacije. A NATO, dobro. I znači, i sada mi pričamo, znate, tu je stvarno jedna čudna stvar, mi smo o tome pričali, nas dvojica,
da mi sada, evo i juče smo bili na nekom sastanku gde podsjećamo ljude da se ne zaboravi, jer naš narod kratko pamti, nažalost, da ipak ne zaboravimo nikada, nikada ni pokolenja naša taj to zločinačko agresiju na našu zemlju i da opominjemo ljubi, da se sećamo kao što treba da se sećamo i streljano u Kragujevcu, koje je, i to je negde potureno ono sa strane, valjda da se Markel ne bi uvredila. Mi imamo neke stvari koje treba u istoriji da i kao i Jasenovac, da ljude ove opominjemo da ne zaborave. Ako ne možemo ništa da uradimo, možemo u sećanju da to držimo. I sada, s jedne strane, kad gledaš, ajde, aktivna vlast nas podsjeća na to i predsednik je govorio o tom zločinskom bombardovanju, s druge strane, ti direktne aktere tog bombardovanja, Blaira, Clintona, evo Breskvicu, ti direktne aktere koji su učestvovali, čije su ruke krvave od tog bombardovanja, ti njih primaš u srdačkom i prijateljskom razgovoru ili, što je još gore, onom Blairu trpaš pare u džepove, valjda da ga nagradiš za to što je radio, ili Clintonu daješ pare za tu fondaciju. Tako da onda ja shvatam da je to pisanje i o košarama i o bombardovanju, nažalost, u stvari neiskreno. Neiskreno s ove strane, da oni to rade isključivo da bi se dobili glasovi, znači još 5% ili 10%, znači da ispitivanja koje stižu na 100 predsednika kažu da ljudi pamte to na to i da bi bilo dobro da on pomene, i on to pomene zato što mu je napisan, a ne zato što on smatra da je to nama značajno. Ali opet kažem ti, najiskrenije da se ne pravi ni pametan ni lud, ali ja ne mogu da shvatim pozadinu dolaska Breskve kod patrijarha, jer crkva, koliko god ja imao od crkve negativno razmišljanje, kako sad rade, kako su organizovani i šta izjavljuju, ja nikako, siguran sam da crkva ne može da promeni svoj stav prema Kosovu, nikako, nikako. I da sada kaže, iako smo mi, ako ćemo tačno, svakake promene videli stavova ovde kod mnogih, ali ne mogu da verujem, jer ne daj Bože, na primjer, ne daj Bože da se sad pojavi patrijarh pa da nam kaže da ipak to Kosovo treba da damo, ajde, izgubili smo ga, on bi sigurno, taj patrijarh, da je ovaj ili neki drugi, taj bi patrijarh sigurno kod srpskog naroda zapamćen bio u istoj ravni kao Vuk Branković, koji je nažalost za izdajnika iz čista mira proglašan i nema tu osnova, ali ajde, tako ga prati taj glas. Ja mislim da bi onaj koji je bio patrijarha, to kaže, kod srpskog naroda bio za vijek vjekova, pazi, proglašen. Verovatno bi neki guslarca iz Crne Gore našao da otpeva i smisli neku pesmu, to bi bio najveći izdajnik čije bi ime mi pamtili. I to ne može da se desi. Zašto je onda otišao Breskvica? Pretpostavljam da ovog omekša nekako, ali ne znam šta je cilj. Ajde, reci ti meni. Znaš kako, moram da priznam da meni se nameću zvuci jedna pesma, ti je dobro znaš. Cvetele mi lipa i topola. Znaš tu pesmu? Tako, tu se kreću Draža i Nikola. Bravo. A nekako, znaš, sad pokušavam da osmislim koja je, kako se zove, cvetela nam Breskvica u martu. Dalje bi bilo ono, mi u samom startu, znaš, ja mislim da bi to bila nova pesma, znači, ako bi na onu melodiju bilo bi nekako, sad ja se izvinjavam, ali cvetala nam Breskvica u martu, Breskvica u martu, najeba smo mi u samom startu, najeba smo mi u samom startu. E vidi, ja bi to tako nekako mi se javlja dok ti to pričaš, nije neobično da se razumemo, budimo realni, pa tvoj omiljeni patrijar gospodin Pavle je pre početka svega ovoga, gazde su dolazile na sastanak sa njime da vide kakav će biti stav crkve,
Naravno, Pavle je kao svaki monah odgovorio, Srbi su se odrekli od Boga, Bog im je uzeo Kosovo, kad se Srbi vrate Bogu, Bog će im vratiti Kosovo, i ovaj, okrenuo se i otišao. Znaš. Tako da ovi su shvatili da se crkva neće u to mešati i to je manje više stav do današnjih dana. Ovaj, tako da je vrlo logično, pazi, šta on ima da pita, šta on ima da pita kako se zove one lutke koje drže tu, znači da li Ćaleta, da li ovoga nesetnog Picoustog, ili kako se zove kolega. Ili Vulina. Ne, dobro, ma pusti, bre, prvo mi definiši kog od nekoliko Vulina pričaš, ali vidi, znaš te zanimljivo? Zanimljivo je da su Ponoš i Beskica kolege, Beskica je obavešteni oficirni, vrlo zanimljivo, znači, da nam se sada kao predsjednici kandidat javlja jedan aktivni učesnik NATO agresije 99. godine, otvoreni prijatelj, izuzetni prijatelj, kako se zove NATO snaga, a dolazi nam, jel tako, ovdje instruiše, izgleda, ordinira marešalo Preskvica, koji je po činu trenutno najveći i najdugovaniji živi britanski oficir, vrlo veliki baj, a imenovan je za Zapadni Balkan, a taj Zapadni Balkan to je šifra za Srbiju i još ne sasvim pokorene i porobljene zemlje, ili je druga šifra, znači za one bedne robove koje mi nazivamo kolokvijalno Srbije. U svakom slučaju, znači, nije neobično da se nađu maršal engleski i patrijarh srpski, znači to se dešavalo kroz istoriju. Nisam ubeđen, ja imam neke druge teorije, pomalo ludačke, koje mislim da neće biti polako shvatljive, ali ja mislim da oni dolaze drugim povodom. Nisam ja ubeđen da oni žele da reše pitanje Kosova. Pitanje Kosova se mi ne lažemo, s obzirom da imamo s jedne strane vrlo kooperativnu stranu, koja je izmišljena, jel? To su Albance, i imamo gomilu domaćih izdajnika sa druge strane, a to su Srbi. Mislim, srpska vlast, u tome, da budem precizniji, ne Srbi svi, daleko od toga. Mislim da bi se to pitanje za 24 sata rešilo. Mislim da njima odgovara da bude jedno takozvano žarište u srcu Evrope. Ta priča o tome, ne mogu sa Albanci smati, to se smiruje pre za 45 minuta i ovi dovedu u red, to je nikakav problem. Da li ima smisla, znači da oni reše konačno pitanje, obzirom da znači albanska mafija koja dotura i koja radi za te, opet neke druge igrače, tako ozbiljnije, kojim dotura te narkotike, kojima primiruje taj deo Evrope i jednostavno pasifizira, omladinu pasifizira stanovništvo, da li bi imalo, kako bi onda to moglo da se radi u jednoj regularnoj državi, to prosto ne ide. Znaš i sam, znači uvijek moraš imati neki sukup da bi ti imao, da država ima, nema sve one atribute vlasti, da uvijek ima nešto da bi moglo da se radi, da se radi te nelegalne stvari. To je jedno. Znači, mislim da nije to. Ja bih pre išao na to da je Breskvica došao ovde, naravno se konsultuje, verovatno on ovakav kakav je, lep i rumen, ima možda čak i neku titulu od Glikanskoj crkvi, ali ja bih pre razmišljao o tome da su oni došli ovde po pitanju crkve. Vidi, prisustvovali smo i prisustvujemo još uvijek pokušaju stvaranja crnogorske pravoslavne crkve. Prisustvujemo stvaranju takozvane pravoslavne crkve, znači da se izbaci ono srpsko. Padobranac doprinosi stvaranju i izgleda se čuva kao neki, kako da kažem, igrač iz pozadine, da ga postave kao nekog, kako bi rekao, kooperativnog igrača u stvaranju Hrvatske pravoslavne crkve, što je sada jedan veliki projekat i vrlo zanimljiva stvar. Ja pričam o tome već duže vreme, ali ne nalazim sagovornika, adekvatnog sagovornika sa naše strane. Ljudi se prosto plaše da pričaju o tome šta mi radimo, kako i koliko doprinosimo stvaranju Hrvatske pravoslavne crkve. Znači, to je recimo meni jako zanimljivo pitanje. A vidim da ustaši divljaju po tom pitanju poprilično. Znači, jednostavno ima tu drugih zanimljivih pitanja kojima bi Breskvica mogao da se bavi, a ne samo priznavanje Kosova, da se mi ne lažemo, ajde, sam si rekao, ti si živeo tamo i znaš hijerarhiju,
vidi, niko ne pošalje najvećeg igrača se bavi Boranim. To se ne radi tako. Znači, da se Preskvica pojavi, on je iz zvanja maršala dobio onako komandovanja, kako se zove, vazduhoplovnim snagama u napadu na Srbiju 99. godine. Ovo, znači, ne bi se niko bavio da dovede baš njega, da se on sad bavi pregovorima, ne znam, Srbija, Kosovo, to je smešno, nema tu posla ništa. Zato je on tu za neku skriveniju i mnogo dublju misiju. Ja tipujem na ovo, eto, ako ćemo tako, meni je to logičnije, jer mislim da je sada vreme da se rastura Srpska pravoslavna crkva na nekoliko delova. Znači, priprema se odvajanje Kosovske pravoslavne crkve, to mora, predpriznanje Kosova, to je nešto što mora da im se da, da bi se zaokružili kao narod, autohtoni, kao nacija, kao što sad imaš izmišljene Bošnjake. Šta su Bošnjaci nego potučeni Srbi? Ne ovi šta pričamo, da Srbi koji su primili Islam danas se zovu Bošnjaci. Znači, mora se zaokružiti ta priča jednostavno da bi se otvorila država. Kao što da bi Crnogorci bili Montenegrini, ono što hoće da bude. Mora im se dati crkva. Zato se mora odvojiti Miraš Dedeić, ova ekipa, to je sve smešno, svi su ih ismejali, niko ih ne prihvata kao svoje. Zato oni moraju da odvoje tu crnogorsku primorsku metropoliju i da od toga naprave CPC. To prosto je jedan kroz jedan, kao što se negde polako naslučuje neka šuška se o priči o stvaranju toj vojvođanske pravoslavne crkve itd. itd. E sad, mislim da je to uloga Breskvice, mislim da je on tim pitanjem došao. Da li će u tome uspeti, ne znamo. Ono što je izvesno, to je da su oni gazde glavne ovde, znači da su jednostavno šef je došao i sad on sa ovim službenicima razgovara i pregovara. Da li je pregovarao sa našim milim predsjednikom, to ne znamo. Predsjednik nam je bio u Kini. Potpisao je ono što je dogovoreno i negde i predato pre, šta ja znam, već ima tu izvesno vreme, možda 3 godine. Ja mislim da se to odigralo onda kada je Toma bio predsjednik i kad se brukao sa onim kako su vodili Kineze da im pokažu kako se rotira prase, ne znam, ono, ker i tako dalje. Mislim da je to tad sve dogovoreno, a da ovo sad samo neka realizacija, da li je on to stavio paragraf, ali pazi, Kinezi se ovde ponašaju kao gazde. Tu više nema priče, to se zna. I u Boru, i oko Zrenjanina, i kako se zove sada oko Jadra i na Ceru. Znači vidi, ovo je, dok narod ne shvati, dok ne shvati da sistem mora da se promeni, sve ostale priče su besmislene. Ovo je izdaja na takvom nivou, ovo je prodaj i rasprodaj Srbije na takvom nivou da ljudi, meni nekad nije dobro kada pomislim na sve to i kada povežem sve te koncepte. Znači, ne zna šta se krije, na kraju krajeva, ti Englezi su u dobroj meri povezani, jel tako, sa Kinezima, negde su ih čak uvijek stvarali ovog ekonomskog tigra, znači kineskog, i omogućili im tu ekspanziju, prosto, znači mi smo sad neka odskočna daska, jel tako, da Kinezi uđu u Evropu. Ne znam šta da kažem, mislim da su sve to uloge marešala Preskvice. Šta će biti, vidjet ćemo, ali u svakom slučaju sledi nam toplo, dugo toplo leto. Plašim se još toplija zima, ali onda ide najhladnija, posle toga počne jako hladna sezona koju treba pregurati. Eto, to je neko moje mišljenje o Brestici. Ja bih sad, opet da te sad isprovociram za nešto drugo, mi nismo, ja ne sećam se da smo o tome nas dvojica pričali, ali iz istorije, aj sad izgleda kao da sam otišao na drugu stranu, a i nisam, iz istorije ostaje zanimljiv lik iz naše istorije, general Nedić. I onda su podeljena mišljenje o tome da li je on sada bio ili heroj ili izdajnik ili nešto treće. Ja sam jedan od onih, odmah da te prekinem tu, da smatram ga za nekog kome bi trebali i spomenik da napravimo i da je ono ulogu koju je on imao odigrao ipak najbolje koliko je mogao u onim uslovima. E sada, znači, da to pojednostavimo, on je, znači, našao se u momentu da ga je najveća sila tada sveta koja je ikada postojala, posebno vojna u to vreme, Nemci su tad bili vojno apsolutno dominantni, da je osvojila Srbiju.
i da je on se sad našao tu da, da tehnički obavlja tu neku dužnost da, da tu srpsku administraciju umesto Nemaca vodi. E sada, kada ja to gledam, pa poredim sa današnjom situacijom, meni pada na pamet da je taj Nedić koji je morao da da, na primjer, eto, bor Nemcima da kopaju bakar, i čak su naši ljudi išli tamo kao uhvaćeni u raciji, moj otac uhvaćen u raciji u Beogradu i poslan u borski rudnik da radi. E sada se ja mislim da li je taj Nedić u stvari imao višu slobodu nego ovaj naš sada predsjednik kada je radio. Ja imam utisak da ovo što sad mi imamo da je to okupacija samo što je našminka. Samo što je našminka, no oni Nemci su imali, znaš ono... Ajde ti odmah govori, izvinu što sam prekinuo, ali dobro ti je. Ja sam radio jednu misiju s jednim našim istoričarom. Nažalost, nikad nije obavljena zbog nekih tehničkih razloga, ajde sad da ne širimo, gde je čovek lepo uradio paralelu, ja nadam se da ćemo uspeti da ponovimo, to da je lepo uzena paralela između, recimo, 4 godine vladavine generala Nedića i 4 godine vladavine diplomatnika Aleksandra Vučića. Vidi, Nedić, ovaj bio Kristin, kom ja bio Kristin, definicija Kristin je Kristin drugo. Da li je bio, da evo i Zorka potvrđuje, pozdravljamo Zorka, da li je ono, bio germanofil, to najverovatnije jeste. Da li je bio, s tim što pazi, general koji se vrlo uspešno u prvom ratu nosio sa Nemcima i pobeđivao, nisam siguran da je on baš njih mnogo voleo, ali mislim da je bio germanofil u smislu ljubavi prema Nemcima, oružju, u svakom slučaju tehnici koja prosto je, ako si zaista iskreni patriota i Srbin, ne možeš da ne budeš želen, da ne kažeš da ima stvarno vrednost na koje pojava, da nije tako ne bi danas najomiljeniji Volkswagen bio auto u Srbiji, tako. Znači, drag, no oni kao ti si nesmo, pošlave, ajde predstavljati, ono su ti nemačka, to su nemačka patriota. Realno ono što je dobro, to prosto moramo biti realni. A ne znači, treba budemo nacisti i ne znam, ludaci, tako ne. Vidi, kad smo napravili tu paralelu, ispostavilo se da je Nedić mala maca. Da je Nedić, ne možeš da veraš, vrtić za ovo. Prvo, Nedić jednog jedinog koji nikad nije poslao kroz saradnju ili bilo gde su okupatori. Ovo je to šalje svako. Znači, mi smo prvi put sad u istoriji, kako se zove, naša vojska ide koje kude po svetu tamo, uvodimo demokratiju, pomažemo demokratama i tako dalje. Srpska vojska nikad nije imala zajednički združene marše, vežbe i kako se zove parade sa nemačkim vojskom. To je isto i to je isto. Znači, neke stvari koje, kako se zove, apsolutno se ovde rade kao dobar dan, to za vreme Milana Nedića nije moglo. Dalje, što još gore, Milan Nedić preko Tome Maksimovića, znači, srpska vlada se ozbiljno brinula o Srbima na više strana, koliko su mogli. Paralelno sa time, pomagali su i pokret Draže Mihajlovića, pomagali su Srbima i preko Drine i dole na jugu Srbije, znači gde god su mogli, brinuti su o srpskom stanovništvu. Maksimović, blizu milion izbjeglica je tada izdržavala za vreme rata, kada je imala i obavezu davanja, žita, davanja drve, svega toga okupatorima, izdržavala je sve te izbjeglice. Znači, porediti Vučića i Nedića je zaista uvreda za Nedića. Moram da priznam, slažem se s tobom, pazi, on je čovek, odlično si rekao, taj čovek je imao ono što ovaj nema, a što je simbol muškosti. Da ode i Hitleru, kaže, razumeš, neću da šaljem nijednog jedinog vojnika na ruski front i kako se zove, dajte nam, oslobodite nam ljudi za to. Pazi, za vreme rata čovjek je imao toliko srca i onog dole i testisa, razume, za razliku od ovih bezbudih skotova na vlast. Čemu mi pričam? Ovaj sedi na koklici, bre, ispod onog glumca, razumeš, tamo u Vašingtonu.
sedi na hoklici, razumeš, ponižava se, valja se u tepihu, razumeš, sve što može, što ti kažeš, plaća naše zlotvore. Plaća Clintona, plaća Blaira, plaća, ne znam, Schradera, plaća da Schrader mu dolazi. Ti gledaš onu beslovesnu rulju koja aplaudira Schraderu kao prijatelju Srbije, razumeš, u areni. Sami si Nedić će da izašao i da mu je došao, ne znam, Himmler ili neko je skupio Srbije i rekao, ovo je vaš prijatelj, o čemu pričam? A i dan danas se o Nediću priča kao domaćem izdajniku i ne znam, stranom saradniku i plaćeniku, razumeš? To je sramota. Znači, ja ne kažem da je on idealan, ali u odnosu na ovo sada, mala maca, to je problem. Znači, gledaj, ne postoji nijedan izdajnik u istoriji, ja bar ne mogu da se setim nijednog kroz istoriju, koji je na ovaj način uništavao državu i narod. Znači, mogu da se setim, to su nam radili Grci, to su nam radili Bugari kad su bili u prilici, ali najviše Grci, to su nam radili Turci, ali naši ljudi, apsolutno nikada, kažeš, ono, naša vlast naroda izabrano, izabrali smo takvog ludaka, takvu vlast jednostavno da ja sam, mislim, ne znam što da kažem, ajde, šokiran više. Ja opet sad nešto, ne znam kako mi propustismo, čini mi se, kad je bilo vreme da to prokomentarišemo, valjda ne možemo da se koncentrišemo, ali sad kad si rekao da je Schraderu aplaudirala cela arena, a sad imaj drugu sramotu i bruku, jer ti znaš sam, imaš decu koji ja, pa nam je valjda zadatak kao roditelja i tu decu koliko možemo da vaspitavamo da bar neke osnovne stvari iz morala, ponašanja i tako dalje da imaju. I znaš ono čuveno, znaš kad ti je malo dete, ima 3-4 godine, pa ima rođendan, pa dođe neko pa mu da onu veliku čokoladu, a on uzme, a ti mu kažeš, dobro, dok ga ne naučiš, kaži čiki hvala. I onda on kaže hvala i ti ga naučiš tu jednu najosnovniju stvar, imam utisak kod naš Srba, koje dete naučiš da se pozdravi s nekim koji dođeš i da se zahvali. Pazi, i to nije bez veze, znači to je malo, kako bi ti rekao, skraćena stvar o tome da objasniš detetu ko ti neko bilo šta u životu dobro uradi, pamti to i vrati mu ako možeš 3 puta. Ja mislim da valjda i ti... Ja imamo taj princip. I onda mi, stvarno, jedna od većih sramota koje smo doživjeli kao država, ja ne znam, možda ima i veća, da stavismo sankcije Belorusiji. Pazi, to je. I sad ti čoveku koji je avionom, kome nije, pazi, sad ja sam to čuo skoro kad je Liščenko dolazio za vreme NATO bombardovanja, da njemu NATO nije smeo da, nije hteo da garantuje bezbednost da dođe ovde. Nije hteo da mu garantuje bezbednost. Pratnja ide sa njim, jer uvek kad idu državnici, pratnja ide, da li je to lovačka para ili nešto, ide pratnja. To je normalno. Ali pazi sad, i sada tom čoveku ti stavljaš sankcije zato što ti je naredio Wehrmacht. I to nam je stvarno, pazi, to nam je jedna, to ne znam kako ćemo to da operemo jednog dana, tu sramotu, da smo to uradili i opet da upotrebim beogradski izraz na kvarno. Pazi, na kvarno, da se to nigde ne objavi, znaš, to je u nekim ćoškovima, ne daj Bože da saznaju ovi glasači SNS-a da se to desilo, nikako Alo, Kurir, RTS i tako to da se objavi, nego ovi ovako ko što smo mi ili ajde ovi protivnici da bi ga zezali. Radi se o tome da jednostavno problem je što ljudi su vremenom istrenirani da budu ucenjeni za neke stvari koje su normalne, shvatiš. A ne shvataju da kada pristaju na ucene za to, onda sve ostalo je moguće. Znaš, nije stvar u tome, znaju oni, ali to nikoga nije, pazi, nikoga nije briga, jer on gleda samo neki svoj sitan interes na koji je naučen i naviknut. Pa mi stalno pričamo o tome. Pa kako će neko ko je kupio diplomu, a takvih ima, nije samo, ne znam, Siniša Mali, ne znam, kako zove Stefanović, Vulin i ostali, kako se zove, ne, brate, budimo realni, vidi ti i ja da se okrenemo oko sebe, znamo gomile ljudi koji su kupili diplomu. Gomile. Razumeš, znači, nemoj se ja iz moje okoline, znači, ljudi koje ja srećem, imaš i koliko voliš.
kapiraš, znači, to su gomile i gomile ljudi koji kupuju jednostavno ili odu na neke, kako se zove, te megadance univerzitete koji se završavaju lako, gde je najteže otvoriti vrata i tako dalje i tako dalje. Naravno, ne svi, međutim, fakultetima i postoje neki kvalitetni, ali jednostavno nisu toliko popularni. Pazi, svako malo veće selo danas ima neki fakultet. Tako da, znaš, kako ti očekuješ od njih? Oni znaju da su oni kupili diplom, oni znaju da su oni kupili sebi taj položaj. Pa kako ti onda očekuješ jednostavno da on bude protiv toga? Kako očekuješ da on izađe da kaže mi smo izdali, mi smo pre ološi poštapleri, razumeš, ono, dajte ljudi da jednostavno smenimo ovu vlast i da postavimo nešto normalno, dajte da promenimo sistem. Pa ne može se to očekivati od njih, jednostavno zato ti imaš to, da više niko ništa ne krije, pa čekaj, oni izađu, ne krije apsolutno ništa, sve se govori. Zume? Dobro, ali izvini, sad, ja baš sam se ovako zaboravio, valjda to, ali ovo je što si rekao po meni jako značajno za generala Nedića, znači da je dom pod pritiskom da pošalje jedinice, jel tako, na Staljingrad i sad, znaš, nije bilo bitno Hitleru ili Gebelsu da, pazi da... Ne, i bugarski kope nisu poslali ni jednog jedinog vojnika. A ne, ali gledaj, ja hoću da ti kažem da... Da naročito Gebelsu, neće sada da preokrene 100 vojnika ili 1000 srpskih tu bitku, nego im je bilo važno iz propagandnih razloga da se kaže, eto i Srbi su krenuli na Staljingrad. I to se nije desilo. E sad gledaj ti, s jedne strane, evo da praviš paralelu, imaš Nedića od koga... Upravo hoćeš da kada, ali su sada, zahvaljujući vlasti, krenuli. Ja sam fasciniran tim kvazi rusofilima, koji su ovde u velikom broju. Pazi, koji će da daju podršku Vučiću zato što je on neki nacionalista i on poslao nama 4 helikoptera. Kakva 4 helikoptera šugavi ološi bez mozga? Kakvi helikopteri, kakva priča o partnerstvu sa Rusijom, kakve priče o, razumeš, veličanju Rusije, ne znam, ono, ja ljubočem da bio vaše šokolade. Pa valjda vidite da je čovjek uveo sankcije, što ti kažeš, bratskoj državi. Ono što Nedić nije uradio, poslao jednog jedinog oficira, razumeš, ili vojnika na ubici za Staljingrad, ovaj je uradio. Nije, ali opet... Šta je sledeći? Da šaljemo vojnike u Donbas i Lugac? Šta je? To je to sledeći. Ali pazi, ali ovo ću ti kažem, Nenade, stavi se sad, na primjer, ako možeš, 60 godina, ili tako, 70 ranije, Nedić je odbio Nemce u momentu kada su oni vešali ljude po Terazijama. Kad su mogli da ubiju koga hoće, pa mogli su njega ladno sutradan da kažu odbio je i da ga obese ko ništa. Znači, to je ozbiljan rizik bio, a ovde, pazi, tog rizika nema. Ipak još ovi ne bese Breskvica i ostali, nego će samo da mu kažu, znaš šta, ovaj tvoj račun tu i tu bit će objavljen ili nema više, bit će ti sankcije da ne možeš da u inostranstvu koristiš banke i to je dovoljno da ti izdaš prijatelja jedin. Eto to. Tako da jesmo pali bedno i nisko, pa da s tim završimo. I ovo, drago mi je, znači nije meni prvom palo na pamet da poredim generala Nedića i ovog našeg sada, ali eto, lepo si rekao, velika je to uvreda za generala Nedića i ono što je on radio. To je uvreda Nedića, poredi se Vučića, vidi, što je tu zanimljivo. Ti znaš da sam pokritao mnoge škakljive teme i probao da radim mnoge škakljive teme. Međutim, jednostavno, ti nemaš odgovora. Ja za tu priču sam nekoliko istoričara pitao i oni su odbijali. Razumeš? Jednostavno, ljudi se plaše, ljudi ne žele da pričaju isto. Ljudi žele da pričaju mainstream priče, ono što ja stalno govorim, ljudi žele da pričaju o tome da je Vučić, ne znam, ono, ima dečka, ovo ili ono što je nebitno na kraju krajeva, jer ništa se neće promeniti. Ali ne žele da pričaju o tome da smo mi sada na stepenu izdaje i prema prijateljima, i prema samom sebi, i prema našim precima, nas tek najniže. Znači, možda je jedino onaj regent Aleksandar Karađorđević veći ološ, ne možda, nego on je najveći ološ u srpskoj istoriji i najveći zločinac u srpskoj istoriji, čovek koji je najviše naneo zla Srbima, zbog koga mi danas živimo ovako kako živimo i ispaštamo sve ono. Eto, samo je on, trenutno od ovoga Aleksandra, kako se zove, veći,
a Boga mi ovaj ako nastavi, mislim da će ga možda sustići, prestići, teško, ali možda sustići. Vidi, postoji, na internetu postoji, kruži ono kao sad kad bi naši preci izašli iz grobova, iz Prvog svjetskog rata, nalupali bi nam šamare, rekli ovo i ono. Vidi, nemojte da zaboravite. To ljudi moraju da shvatite. Nemojte vi da zaboravite. Taj ratnik koji je pobedio i na Mačku i na Ceru u Kolubari, pobedio na Kajmakčalanu, Bregalnici, on nije ratovao za Zagreb i Ljubljanu, ni za Sarajevo. On je ratovao za svoju zemlju i svoju kuću. On je išao tamo jer zemlja mora da se brani. I on je prevaren. Znači, nemojte da imate iluzije da su ti ratnici ispoštovani do kraja. Regent ih je razvlačio, ranjenik je dao im je ulicu na krstu da prose. Sada ovo što pričaju i lažu, kako je Milunka Savić bila šef čistačica, marš o zlotvori, marš ološi. Najveći heroj i najodlikovaniji vojnik Prvog svjetskog rata je bila Milunka Savić. Ne heroina, heroj, ratnik. I bila je čistačica, marš skotovi, kakav šef čistača, čistačica i dalje. Dobila je kuću Stepanoviću, tako je, dobila je kuću Stepanovićevu. Ali su se zato takozvana građanska Srbija, koju danas veličaju, kako smo bili civilizovani ovo i ono, oni su se bogatili. Iz tog vremena je ona krilatica, kad začute topovi na vlast, dođu lopovi. Jer Aleksandar Regent nikad nije hteo da kazni braću preko Drine koje su ratovali protiv nas. Pa zato danas imamo to što imamo, pa su zato, zahvaljujući njegovoj milosti, poklali skoro 2 miliona Srba u Drugom svjetskom ratu. I koliko miliona sada u ovom trećem sukobu? O čemu mi ovde pričamo? Izdani su i oni bili. Ne ložite se da bi oni došli nekome na lupali šamare. Ne. I ova generacija se pokazala časno i pošteno 99. godine. Branila je svoju zemlju. I onda su oni prevareni. Kao što su bili prevareni i oni 45. ili 41. i 14. odnosno 18. Znači, prevareni su svi. U zadnjih 100 i nešto godina srpski vojnik je prevaren i što je najgore, poniže. Ne nasedajte na priče, to je ono što bi ja poručio, nasedajte na priče o tome o nekakvoj milosti, kako je najveći heroj. U svakoj normalnoj državi se tako nekom odlikovanom i častom vojniku da penzija, ne mora da radi ništa. Nacionalna penzija služila je. A mi sad imamo da ovde širiteljice nogu, kvazi intelektualci, kvazi umetnici dobiju nacionalnu penziju. Razumeš, da pevaljke sa one magistrale, razumeš, dobio nacionalne penzije, a mi skupljamo, razumeš, dinar po dinar da se deca leče. Skupljaju se, razumeš, pare da se daju sirotinji, kako se zove, koje opstaje tamo, onim muslima na Kosovu i Metohiji. Sram vas bilo, sram bilo svako ko okači to, da su nas preci bi nas našamarili i tako dalje. Sram vas bilo. Pogledajte realno kako su se odnosili, uvek su se prema nama odnosili kao građanima drugog reda. Od kako su 903. divljački, satanistički ubili kralje i kraljicu i došla ona crna dinastija na vlast. Do danas sve nam je gore. Svaki vladar sve gori i gori. Znači, priča o tome da je nekada bilo super i da smo nekada bili nešto. Priča je lažna, lažu vas. 100 godina se menja matrica Srba, 100 godina se ološ postavlja na vlasti i mi samo idemo iz gore u gore. Kad to Srbi shvate, kada se osvestimo i počnemo da učimo, da radimo, da se razmnožavamo, jer je takođe laž da ćemo odumreti, kako se zove, jer kad padne, ne znam, ono, natalitet, nije tačno. Ma nije tačno. Još nas ima dovoljno. Srbija je imala u 18. veku 1 milion stanovnika. 1 milion. Da bi za vreme Karađorđevog ustanka bilo oko 4 miliona. Za 100 godina smo uspeli da se razmnožimo toliko. Znači, laž je da narod ne može da se obnovi. E, ali šta je problem? Ti nemaš sagovornike za te teme, ti nemaš ljude koji hoće da izađu i to kažu, hoće van kamere. Svaki od njih je rekao, jeste, upravo si, dajete podatke. Ali niko to neće da kaže. Da molim vas, gospodo, dame, nemojte da kuckate, da pišete,
da pričate, ne znam, ovo i ono, kako su nekad bili bolji, a mi smo, eto, nehrabri, probudite, dajte svojim primjerom, budite hrabri. Šta vi mislite da tebi ili meni, da mi nemamo problema zbog ovih stvari koje pričam, zbog ovo što radim? Pa šta sad? Mislim, eto, toliko. Ja se izvinjam što sam malo zapao u vatru, ali prosto vreme... Da kažem jedno moje razmišljanje, a to je nešto što, evo, mi zaboravismo, ipak je glavna stvar, to su izbori koji nam stižu za 2 meseca, valjda. I meni je tu sada, da ti kažem tu jedno moje mišljenje, znači, nazovi je opozicija, deo opozicije, kako god hoćeš to, ako jesu, su odlučili za kandidata za gradonačelnika, što je jako bitna ličnost, ipak je gospodin Vladeta Janković izabran, i onda su ti koji ga guraju odlučili da njegova, kako bi rekao, promocija kao gradonačelnika, kao evo da vidimo ko je taj, bude u kultnoj emisiji gospođe Bećković, je li tako, Utisak nedelje, gde se on pojavio, i sad smo mi svi tu bili da vidimo, da čujemo, ajde, šta će ovaj novi gradonačelnik da nam kaže. E sada ne znam šta bi, da si ti na, ajde sad da budemo tako, da lupetamo i mi, da smo mi na položaju tog čoveka koji će da bude novi gradonačelnik, jel tako, Beograda, i da razmišljamo mi kao ovde građani, ti duže nego ja, jer nisam bio jedno vreme tu, ali šta treba ovde menjati, šta ovde treba menjati? Po meni, sad možda bi se ja i ti tu posvađali, ali kratko da kažem, koliko mogu kraće, znači po meni ono što treba prvo da se uradi, da se napravi već jednom u istoriji taj rez i da, da kažem, državne kompanije, znači Pošta, Telekom, Vodovod, Elektrodistribucija, ove službe sahranjivanja i tako dalje, to su uvek bile jasle za ove koje su na vlasti, da se nakradu i da to otimaju. I to sad imaš primjera koliko hoćeš. Evo, pre neki dan sam slušao neki intervju s nekom gospođom koja kaže da u EPS-u u Vojvodini, samo u Vojvodini, imaš 350 ljudi koji su na platnom spisku, a nemaju ni kancelariju, ni radno mesto, nikad nisu ni bili u tom EPS-u, a dobijaju redovno platu. To je samo ovako jedan srednji sloj koji se nagrađuje, čak su među njima i pevači narodne muzike i tako dalje, a oni od ozgo veći, oni već drpaju mnogo. I to je tradicija od Miloševića do danas. I po meni, to je prva stvar koja bi trebalo da se urade, da se nam se ove službe depolitizuju. Onda po meni, ajde, ako ćemo tačno, drugi problem Beograda, da smo mi najzagađeniji u svetu, na planeti, glavni grad, i da smo, jel tako, rame uz rame sa Pakistanom, Bangladešom ili ne znam šta. Treća stvar, da bolje rade ove službe koje beogradske i tako dalje. Ajde da ne nabrajamo dalje. To je nešto što fali ovom Beogradu. I onda se javlja Janković koji smatra da je prioritet da se pomeri spomenik onom Nemanji na nekom drugom mestu. Pazi, on to sada u tom prvom pojavljivanju stavlja kao nešto što bi trebalo da se uradi. I to je što ti kažeš kad smo razmišljali o Ponošu. Da li je mogao neki gori kandidat da se pojavi, u stvari bolji kandidat za Vučića? Nije mogao. Nije, ovo je najbolji koji je mogao da mu se pojavi. I isto sad kad gledaš, da li je ovaj nešto gore mogao da lupi za prosječnog Beograđana, razumeš, pretpostaviti da imaš prosječnog Beograđana koji sastavlja kraj sa krajem, koji gleda kako da nađe posao, kome je skupo gorivo, koji nema dovoljno para za osnovne potrebe, e sad ovaj se njemu prikazuje kao oslobodilac koji će da pomeri onaj spomenik. Eto, to je meni jedan utisak da se ovde lude stvari dešavaju, i moram da kažem da sam ja jedan od onih koji veruje u konspirativnu teoriju da je ova Đilosova opozicija u potpunom dilu sa ovim Vučićevom, da je to zajednička igra dobrog i lošeg policajca. Da bi ovaj dobio izbore, ovi će da se uvale sa nekim poslanicima i da se i oni grebu u državu, a mi smo tu budale da to dobar i loš policajac gleda. Eto, to je moje razmišljanje. Posle pojave, znači na osnovu kandidature Ponoša i na osnovu prvih izjava
Janković. I s druge strane, gledaj ti ovo sad, da te neko pita sa strane, da ti dođe neki stranac i da ti kaže ko je ovde kandidat, ti kažeš evo Vučić i Đilas, na primjer. I ti onda da te on pita, dobro, jel možeš ti da nam kažeš šta će ovaj koji dođe, šta je tu razlika u njihovim politikama? Šta je razlika? Da li je razlika u politici spoljnoj? Da li je razlika u politici unutrašnjoj? Da li je razlika u politici prema ovim Kinezima? Da li je razlika u politici prema ekonomiji? Daj da vidimo u tim glavnim stvarima gde se oni razlikuju. I onda vidiš da se oni razlikuju oko spomenika, da li treba da bude ovde ili onde, ili da li treba sada predsjednik EPS-a da bude ovaj iz Pečenjare Obrenovačke ili će da bude neki, razumeš, iz Pečenjare Čačanske. Tako da ja sam ubeđen, pazi, da su ovi izbori jedno sranje neviđeno. Pa, znaš šta, ja sam pre za Čačansko pečenje. Ja moram da postavim pitanje, kakav ti to fetiš ima sa tim Markovićem? Šta je tvoj problem sa njim? Malo pa peglamo tog Markovića. Mislim, čovječe, bre, to je čovjek koji neko pravi dobre filmove, sad pravi loše, razumeš, jedan del establishmenta, pozvana kulturna elita, o čemu pričam? Šta se, čemu je označen da bi se ja bavio s njim? A dobro, to nam se podmeće, vidiš u ovoj kampanji. Ja sad ne razumem, vidi, ti i ja, koliko se sećamo, smo i počeli tako što smo počeli da radimo emisije o satanističkim ritualima koji se izvode noći oko spomenika, tako bilo. Yes. Složili smo se da je taj spomenik na vrlo čudnom mestu, neprimeren, i kako se zove da služi za vrlo čudne svrhe. I sad kad ti neko dođe i kaže, hajde da ga sklonimo sa onog mesta gde predstavlja savršeni kvadrat, ti se buniš. Ne, ja se ne bunim, ali stvar je u prioritetu, pazi. Pa čekaj, ne može da te... Pa vidi, prioritet je takav da osim gospoda Boga, ovde niko ništa u Beogradu više ne može specijalno da uradi, jer su ga ovi toliko uništili. Toliko su uništili da je ostalo samo da još jednostavno vodovod priključi za kanalizaciju. To je samo to još ostalo. Sve što su mogli da unište su uništili. Šta bi ja radio kad je bio gradonačelnik? Pa ja bi preselio Beograd. Ja bi jednostavno, kako se zove glavni grad, premestio u neko drugo mesto, recimo Kragujevac. Da se Kragujevac vrati taj epitet glavnog grada. I onda bi Beograd polako, vremenom, morao da se dovodi, u neku normalnu situaciju. E, samo izvini da kažem tu komentar. Izvini samo, da li bi spomenik ostavio ili ne bi, vidi da ti kaže, meni je ono kinder jaje na kome on stoji, ti znaš moj stav po tom pitanju, meni je ono sve ružno, ono je sve onako skaradno, tu su neki simboli satanistički, vrlo čudni, složili smo se da je to spomenik vitezu Templaru, da to nije spomenik, kako se zove, velikom županju Stefanu Nemanji. Opet kažem, postoje neki simboli, ti ja smo došli do toga istraživajući, znači vrlo zanimljivi. Tako da ne znam, ja što se toga tiče, mislim da na onom platovu mu zaista nije mesto. Gde bi ga stavio, ako ja mogu da biram? Pa ja bi recimo ga ugasio fontanu i stavio bi ga u fontanu na Slaviju. Tu je početak Nemanje na ulice, tu je, svi bi ga gledali, bio bi neki smisao, mislim da mu je tu mesto, a ne na onom platovu dole. To je moje mišljenje. Ako bi recimo napravio spomenik žrtvama svim onim, pošto su tuda plivale sve one nesretni poklani i podavljeni Srbi koje su nam braće Hrvati slali 4 godine, ja bi napravio njima spomenik žrtvama, jasenovačkim žrtvama na tom mestu, da je tu je blizu Sava, tu je Savski plato, ima smisla jednostavno da se ne zaboravi, da se nikad ne zaboravi, da to ostane upamćeno jednostavno svim tim, kako danas moderno se kaže, Srbima, Jevrejima i Romima, ili prosto rečeno, znači, svim tim žrtvama koje je jedan, koje su naša braća Englezi, zahvaljujući braći Hrvatima, učinili na dobročinstvo i slobodila se negde preko milion srpskih duša. E, samo da ja u potpunosti, ajde, mogli bi mi ti ja da krenemo sa tom, a niko neće da nas podrži, ali ta ideja da se prestonica premesti iz Beograda, ajde da uzmemo u Kragujevac, da bi bilo najlogičnije, možda i u Kruševac, ajde, ali da uzmemo Kragujevac kao malo razvijenija sredina.
Vidiš, ja ne mogu da ti garantujem to, ali mislim da je Srbija i Beograd da su prvi u Evropi. Sigurno, kad bi ti gledao koji je procenat stanovništva u odnosu na, na državu u glavnom gradu. Mi imamo tu sada situaciju, ja mislim da je nama trećina stanovništva u glavnom gradu, što nemaš slučaj u drugim državama. Evo ti, na primjer, gledaj u okolim. Jel tako? Ti si mi rekao da Ljubljana ima negdje 10% stanovnika Slovenije ili Hrvatska, Zagreb možda ima 15%. Mi već se guramo da, ja da to... Belfast ili već kako se zove tamo glavni grad, da oni sad nemaju mnogo... Da, ali gledaj, jel, gde mi idemo? Mi idemo sad u pravcu, evo ja imam ljude... da kažem, koji nisu iz Beograda, da su se nama, naravno, u prvom koraku prvo ispraznila ova udeljena sela, planinska, gde je prestalo narod da bude, pa smo izgubili ta sela, pa su onda malo veća sela počela da nestaju, sad nam se prazne varošice, a sve se trpa u ovaj Beograd. I vidiš ti, na primjer, ajde uzmemo taj primjer Kragujevca, koji polako... i on se vene tamo i nestaje kao grad. Kad bi on postao glavni grad, mi bi tamo trebali da preselimo i ove vojne sve akademije, ne znam koje imamo, pa bi se tamo narod išao, onda da ode tamo neka administracija i da se mi malo, nama bi lepše, evo ti i ja smo Beograđani rođeni, ne može neko da voli taj Dobro Vesić u redu, ali nema neko koji taj Beograd shvata kao svoj i mi ovom gradu želimo sve najbolje koji sebi samima. Ja mislim da je nama bolje da se smanjimo u broju stanovnika, a da ljudi lepo popune ove varošice, bilo bi i nama bolje i njima. Tako da taj potez koji niko ne bi prihvatio osim nas dvojice, da se grad, ti imaš dobro ove gradove, ja sam živeo u Kamberi, pazi, ja sam živeo u Kamberi, glavnom gradu Australije, koji ima 400.000 stanovnika, da je Melbourne 10-struko veći, a Sidney 15 puta veći. I to je jedno lepo mesto sa parkovima i sa jezerima, gde su sve ambasade i da su im sva ta ministarstva na tom mestu i to njima perfektno funkcioniše. Zašto bi onom prenatrpanom Sidneju u onoj ludnici ili u Melbourneu, u onoj košnici, sad ti gurao sve diplomate, lepo im daš neki gradić koji je sređen, gde mogu mirno da žive i staviš tamo i ministarstva koje rade, naročito danas u vreme ove razvijene tehnologije, komunikacija, kakve veze ima, gde ti je glavni grad, internet, sve to radi. I eto, podržavam tu tvoju ideju da pomognemo ovima drugima i da pomognemo sebi. A što se spomenika tiče, samo kažem, ti i ja smo valjda najžešći protivnici bili tih spomenika, bar u ovoj mediji, nije bilo žešćih od nas. I ja se slažem s onim koji je to rekao kratko, da je to kič skalamerija za pranje para. To je taj spomenik. Ali opet ne mislim da u ovoj nesreći koju imamo, da on treba da bude neki prioritet, polako, daj da sredimo ove službe. Ti si vidio, ja sam reč oveče ovde bio da odeš u neku administraciju ovde Beogradsko, da vidiš kako to radi, ko je tamo zaposlen, ko je to propast sistema jednog, i onda daj da sredimo te bazične stvari, pa posle možemo da vidimo i šta ćemo sa spomenicima ako ćemo tačno. Ali nemoj da ovima ljudima to stavljaš kao prioritet, jer ih zbunjuješ, svoje birače. Vidi, ako mi, kako se zove, možemo da menjamo ustav svakih par godina, što ne možemo promenimo glavni grad? Ja tu ne vidim nikakav. Kragujevac je lep grad, već ima dobru infrastrukturu, bio je prestonica Srbije, ima određenu, kako da kažem, ima određenu težinu, ima određenu kulturnu težinu. Tako da, što je problem premisliti tih par ministarstava i upravo jednostavno u Kragujevac, i onda prirodni put se živati taj Beograd, naravno, na taj način ćemo, što ti kažeš, pomoći i drugim nekim regijama da se razviju više, što bi trebalo i što je jako bitno za opstanak naroda na zemlji. E sad... A izvini, molim te, jel ti imaš neki, tamo... ja sam siguran, Nešo, ja sam siguran na nekom popisu stanovništva da je i taj Kragujevac mnogo srpskiji grad nego što je Beograd. Vidim da si napisao jedan jako zanimljiv tekst o Dubrovniku, nekada divnom srpskom centru, duhovnom, kulturnom, a bogom trgovačkom, a danas jednostavno
je postalo šta? Znaš šta, ja imam rođaka jednog iz Hercegovine, pošto su moji iz Hercegovine, koji je kao Srbin radio kao doktor u Cavtatu koji je blizu Dubrovnika. I pošto je on radio kao doktor, imao tamo kuću, ja sam tamo išao da se šlepujem, da džabe idem na letovanje jedno 5 godina uzastopce i onda sam 5 godina letovao u Dubrovnik. I u ono Titovo vreme, mora se priznati da je taj Dubrovnik imao neki šmek gospodski, gospara i tako dalje kao sam grad, i da ja ga nekako nisam, moram da ti kažem, nešto doživljavao mnogo hrvatski. To je bilo, znači, 70. godina. I imali su neki ovako, ipak su bili, da kažem, neka gospoda i bilo je tih Dubrovčana originalnih i tako dalje. I sad 30 godina posle, pazi, 30 godina posle ili dajde, ti imaš situaciju, ja sam to pročitao u tekstu iz Dubrovačkog vjesnika, koji strašan jedan tekst, poučan, koji svojim čitaocima donosi radosnu vez da se otvara ove godine prvi gej bar u Dubrovniku. I onda u tom tekstu ovi objašnjavaju da je već duže godina Dubrovnik vodeća destinacija za homoseksualce evropske. Tamo dolaze evropski kruzeri koji onda napune grad, ovi homoseksualni gej kruzeri. Tamo se održavaju konferencije gej i evo jedan je rekao tamo, u tom intervjuu jedan je onaj gostitelj rekao da je njemu polovina ove godine mušterija su bili, ajde da ih nazivam gejeve ili pederi, kako god hoćeš. I onda svi ti Dubrovčani, pazi, jedinstveni su u anketi, ako ovaj nije nameštao, da treba i dalje da se nastavi, da se napravi još barova. Jedan je čovjek rekao to je trebalo i ranije da se napravi i ti sada već možda zamisliš za jednu godinu, dve dana, znači Dubrovnik će da bude pederska prestonica evropska, naročito za ova letovanja. I onda gledaš to, ajde da je ta pederska prestonica postao Rovinj ili, na primer, ne znam koje gradove imaju, Makarska ili tako dalje, ali to da je Dubrovnik postao pederska prestonica, ja opet vidim neku igru, nećeš verovati opet da se ja zanosim ovih vladara moći koji su, ili ovi što nam satanizuju planetu, koji su hteli da pokažu da grad koji je srpski grad, koji je stvorila najstarije tamo građevina koja je napravljena, otkrivena arheološki je iz Romejska crkva, znači i razgovarao sam i baš sa profesorom Drobnjak Jovo, koji je iz Dubrovnika, živeo je tamo, pa je tu ekspert, pazite za to pitanje, koji mi kažu da su tamo ogromna većina arhiva, najstarija, su ćirilična. I onda vidiš u ono vreme, da kažem, procvata Dubrovnika, ti si imao Boškovića, koji je bio vrhunski svetski tad naučnik, ti si imao filozofe u tom Dubrovniku, imao si pozorišne predstave, jel tako, i to je bio kulturni centar Evrope, skoro. I sad taj grad postaje centar pedera. Pa to, po meni, stvarno pokazuje gde nam ide ovaj svijet. I možda je to i sračunato i smišljeno, da to vidimo tako. I eto, to je meni bio, kažem ti, jedan šokantan događaj kad sam pročitao. Možda ja preterujem, ali mi svi i rodoljubi, mi ipak smatramo Dubrovnik za srpski grad. Pelješac, Korčula, sve to bilo Dušanovo carstvo, tamo imamo u centru grada i da ne nabrajemo, mislim da su ti svi Dubrovčani, oni pametniji, oni su došli Srbi iz okolnih hercegovačkih sela gde je Dubrovnik bio centar, gde su dolazili najveći, to je srpski grad. I sad u tom srpskom gradu on je potpuno propao, Srbi su potpuno isterani sa HDZ-om kad je došao u ovom zadnjem ratu i tamo više u Dubrovniku Srba nema, nema ni Dubrovčana. Ni Dubrovčana više, onih originalnih, nema Srba i Dubrovnik je naseljan
istočno-hercegovačkim Hrvatima izrazit ustaške orijentacije. I mi sada Dubrovnik od onog grada, od onog nekada Dubrovnika smo dobili ustašku kasabu i pedersku prestonicu svet. Eto šta nam život donosi. Dobro, znaš šta, zanimljivo je da je Sveti Vlaho, koji je zaštitnik Dubrovnika, sada zamenjen Svetim Georgijem. Tako da, dobro vidi da ti kažem, niste hteli Srbe, dobit ćete geove, niste hteli Srbe, dobit ćete migrante, niste hteli Srbe, oduševani vaši Hrvati, niste hteli Srbe, napravit će vam zemlje, su vam već kupuju vam ostrva i tako dalje. Pa dobro, vidi, svaka odluka u životu ima svoju cenu, nažalost i mi plaćamo cenu gluposti što smo zaokruživali koje šta na tim papirićima, ali u svakom slučaju ja bi za kraj pozvao sve ljude da izađu na izbore, kako god situacija bila, znači poent je da bude što više ljudi, izlazite, glasajte pametno, probajte da... Izvini, samo nešto, u redu to, nego pomenuo si tvoj omiljeni lik iz istorije regenta Aleksandra. Sad ne znam da li je to tačno, ali ja sam negde pročitao kad je regent Aleksandar odlučio da stvori banovine takozvane i banovinu Hrvatsku i Zetsku i tako dalje, onda je bilo pitanje, pošto je Dubrovnik bio na granici, da li će Dubrovnik da bude deo banovine Hrvatske ili banovine Zetske. I da je rično regent odlučio da Dubrovnik pripadne banovini Hrvatskoj. E pa sad ti vidi, posle kad je pucala Jugoslavije i kad su se stvarile republike i oni su išli po tim granicama, i da je Aleksandar Dubrovnik stavio u Zetsku banoviju, no najverovatnije da bi on bio kasnije deo Crne Gore. Tako da, ali možda i ne, ajde sad, ali da kažem, eto i njega pomenuo. Kažem da je postao deo Crne Gore, gej sudbinu ne bi izbjegao, tako da jednostavno delimo im svu sreću i u novom zaštitniku Svetom Georgiju. Naravno, kao i svim ljudima, želimo svako dobro i prosto svako ima pravo da radi u krevetu šta hoće, sve dok nije preterano ilegalno, tako da nije, ne nanosi štetu nekom drugom, ostalo je sloboda lična, što da kažem. Nenade, čujemo se ako Bog da opet za nedelju dana, možda tu bude još novih zanimljivosti sa izbora, a možda i Breskvica posjeti još nekog da vidimo kakve će da pratimo i njegove aktivnosti koje mnogo govore. Evo za kraj, znači da se rastanemo sa pesmom, kako smo rekli, cvetala nam Breskvica u martu, najeba smo mi u samom startu, svako dobro, dragi slušalci, gledalci, vidimo se iduće nedelje i glasajte obavezno.